Emeli. Dan za odmor. Hvala, zaslužili smo. Dnjepar iza nas. Možda vidite. Odmaramo, čekamo akciju. Naređenja. Gledamo i dalje. Kijev odavde. Onda smo promenili zgradu sada. Sad smo ovde, evo baš tu. Tu. Moramo da menjamo lokacije stalno. Šta da radim? Došla nam je kuvarica. To je ono što sam upoznao na klupi. Ipak, muškarci, ne znamo mi kuvanje. Ivana Ševčenko. Još jednu tajnu da vam otkrijem. Samo pričate nikom slučajno. Slučajno. To bivamo redovno, znači, osim što kuvarica kuva zdravo. Znači, tu nam bivamo, šta imamo? Banane. Krem banane, jabuke, špriceve, ali ono više ne treba špriceve, tablete, gluposti, lečenja. Zašto? Pogledajte šta su oni izmislili. Mislite da kao to znači da igramo sad to našto? Ne. Mnoge žene znaju za tablete dan posle. I znaju i zašto služi. Ali ove ruske tablete, nije za to. Nije to. Znači, dan posle. Znači, radite onu stvar, pa popijete to, pa nema beba, nema, ne. Ne! Su ruske. 1000 komada unutra. 1000 komada unutra. To je. Ajde, ranjenci. To što smo već pričali, ono, izgubiš ruku, nogu. Popiješ danas, kreneš na zadatak, kreneš na, recimo, Dnjepar, pripivavanje tamo, ovamo. Popiješ i dan pre. Zato se zove ona dan posle. Izgubiš ruku, nogu, plućno krilo, ba, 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 nema te bola. Dan posle, ha, ima ruka, ima noga, ima plućno krilo. Čak! To popiješ jednu tabletu. Ako popiješ dve tablete, ne daj Bože, ubio te, mrtav si. Dve tablete, dan pre, znači, popiješ to, oni te ubiju. Sutra dan, živ. Da ne veruješ. Znači, lepo da ne veruješ. To oni imaju još, imaju do 20 godina, sigurno. Ali nisu hteli da daju proizvodnju. Šta sve još imaju? I šta ja sve znam? Neću sad sve da otkrijem. Na početak samo, znači, tablete dan posle, a ovako vidite, ovako izgleda, ovako, kao spajalica na crkvi. Znači, spojite, spojite sa zemljom i nebom. Znači, za jedan dan, samo povrede, bolesti, kašlješ kao nešto, kao, gotovo si, nema, korona, gotovo, da? Op, sutra ništa. Dve tablete, mrtav si, sutra si živ. Tako da, uopšte, nemoj brinete za mene. Uopšte, znači. Uopšte, Još ne znam, zvonce. Zvonce, to je ovo. Ovi školjke, to nam zvonce za kuvaricu, kad smo gladni.
Gladni smo, Ivana! Ja i tri Grka tu. Spavaju. Umorni, nedeljako. Kod Mare. Sad ću ja. Ručak. Idemo na nov zadatak. Ne mogu da kažem gde. Saznaćete u sledećem prilogu. Ćao.